Šta ću ljudi, moram sam voditi, nema nikoga. Akcija. Ako ja ne budem u ovo jezero, neće niko. A moraš znati sve, ne vredi. Sam sam ostao na gradilištu, nema ko da mi ovo prebaci. I onda moram sam. Ja udarit ću ovu kapiju, moram dignuti ovo još. Prođem ovu kapiju. To vam je to, gledać. Evo jezero. Ništa, idem da nešto ne zgazim. Evo ide dečko da pomeri onaj kamion. Ljudi, šta se meni sve dešava, Ništa, parkirao sam ga tu. Sad ću ova drva da utovara. Nek stoji tu. Evo Ljubić, sad je spao na mene da ja moram voziti ovo drvo raskanjati. Jevem ti, sunce. Požuri, vamo nazad. Ne mogu ja sve. Evo ovako, ljudi me zovu, misle ja sam profesionalac, ja vozim ovo, brate. Ja uzeo sad, da kažem, faktički prvi put, Oni misle, kao stavi tu 2 cm od ovog, Ovo ljudi, pa ja sam uzeo ovo sad da vozim, brate. Ne znam ni kako se vozi, bukvalno, Ljudi se pogubili, kažu ko ovaj, vrate, ovaj nema pojma, Ovo sam ga natovario, ljudi, strašno. Sad ćete vidjeti koliko sam ga natovario. Gledajte sad ovo. Samo da se ne prevrnu u ovu rupu ovamo, I idemo. Sad smo se nakrivili, pogledaj ovo koliko smo se nakrivili, A smo se nakrivili, braćo mila. Bojim se tamo da mi ne padne nove cevi od bazena, pogonim cevi od bazena, onda sam napravio katastrofu, a nadam se da neće. Malo je uspon, ali rešit ćemo to. Tamo je televizor, dobro. Ništa, penjamo se gore. I idemo. A ja sam prokuo, pogledaj na što viče. Opa, prevrnit ću se još. Ništa, idemo ovo negdje ostaviti. I na kraju večera. Žići, slatki štupići.